Uzmi celuloid. Hvala. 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 Cigaru, brate, ti daj. Znaš šta je problem? Problem je što imaš jednu celu paku, nema je. Traži dvoje, mora da ćemo. Reći, ja imam, brate. Znaš koliko imam? Hvala mi cigaru. Ali kako masira djevojka, to u životu nisam. Ne, ne, jedno masiralo, dobro masira. Pa to ja ne volim masirat. To je prošlost. Bićeš ti uskoro prošlost. Vrlo, vrlo uskoro budućnosti. Ja ću će ti biti... Će prošlost, ona nije još ja ću svjesna. Biti tvoja žena. Nemoj me, Majo, molim te, plačem, vidi. Ovako da ti kaj nešto, nemoj me plačem, nemoj si, još se foliraš tu pred ljudima, pred Janjušom. Ne foliraš, baš sam normalno večer. Nemoj da te, nemoj da ti dam kartu u jednom smjernu, bezopotezno, prije vremena. I onako si na doma karte... Što, što sam uradila? Ništa ti nisi uradila, nego sam ja, meni treba... Ne vidiš me na pijemu. Sloboda. Zašto nisam... Razumiješ, treba mi mir. Mnogo tražiš. Mir i na gajbi i ovako u životu i to je vrlo brzo ćeš spakovat se ovakvim ponašanjem. A što mi, kao što baš sam dobro? Nije nego piješ i sad si nervozno, ne znam zbog ti čega treba. Ti si već ušla u bus, samo ne znaš još da kontrola na kojoj strani stanica. Ja se vozim taksijem. Ona ne zna još da je, da samo kontrola da je rezne kartu i uzmi 1000 dinara iz jastuka. Ide nema tamo, u jastuku ima u kući. Ajde, uzmi, donesi.